ne sebi. Ali sam ja glumio. Jer si rekao da ne učestvuje. Šta nas pušiš? Ostavi nas na miru da mi što... Ne poduže, neću više da trpim. Ovi mi donose neke bromaze pameta, pijenu. Jesmo mi... Evo ga, majmunija. Jesi rekao da ne učestvuješ. Ostavi nas što učestvuju. Tebi je krivo što si ja rekao. Jesu ljudi glasali. Ne moram ja biti ni roditelj. Ali nebitno. Ostavi nas što ćemo da učestvujemo da se igramo. Što nas miriraš? Što nas jebeš? Vidu, vidu, Bajluna. Ja li sam je znao da to komo? Maš, znaš koliko nam je bilo vas? Dobro, verujem vam. Neću više praviti gluposti. I to, ali... Bože, hvala i Mitrovića, hvala sina. Ali, druže, jer smo, vidi, jer se rekao neš da igraš. Pusti nas da si igraš što će. On kaže, ja imam pravo. Znači, nikad takav muk u kući nije bilo. Pa što nas jebe? On kaže, ja imam pravo da kažem. Pa li si rekao? Mora to da se istrpi, kao ja imam pravo. Pa dobro, da si rekao, pusti nas da izaberemo, da se mi igramo. Šta tebe kao? Ti kažeš, ne igramo, ti nama određuješ što će biti rediti. Pravo sve da komentarišam, kaže, to je pravo, to je reality. Kaže, to je reality, ja ti imam pravo. Pa nemoj biti džukac, pusti nas da se igramo, nije za zadruga, lude što nam poslala pismo. Vole me kure. Rekao da ti oprosti.